Ajde, da kada. A gde ste ljudi, sasvim slučajno smo vas sreli, a odlično. Čim je dobro. Čekaj, vaki. Eto, meni novi gosti. Vidite kako kod mene u životu sve spontano ispadne. Evo, sreli smo sasvim slučajno meni mnogo drage ljude. Ovo je Daniel Alibabić, ne treba ih specijalno predstaviti ni jednog ni drugog, nego kao je kao ajde ono oficijalno. Inače, moj omiljeni lik iz Crne Gore, moj omiljeni pevač iz Crne Gore. Takođe, znam da sam i ja njemu, ajde, neće sad ja da se hvalim. Ja sad hoću da sam držan da ne bude sad kao, pošto si ti to rekla da sam ja ovo znaju, oni znaju svi ljudi koji mene poznaju. Znam, ja to jako dobro, da. A s moje leve strane takođe je meni draga osoba moja nišlika, Jovana. I nju takođe ne treba posebno predstavljati, oni su trenutno jedni od najpopularnijih ljudi u državi, tako da nemam šta puno da pričam. Ajde, nije što je moja nišlika, nego stvarno smo najbolje. Vidite da je Daniel iz Podgorice otišao u Niš da se oženi. Pa znači, nije samo Taške došao u Niš, nema, nišlike su najbolje, fatalne i najbolje, šta da se radi. Eto, samo tako malo da vas pozdravimo. Pa ljudi, kako ste, šta radite? Super, da ti kažem da sam čuo ovaj duet sa Dadom Polumentom. Aha. I da mi se mnogo, mnogo dopada. E, baš mi je drago. Tako da, sve čestitke za to. A nas dvoje ništa, uživamo koliko smo u mogućnosti. Obzirom da sam ja sad počeo da radim, tako da ono uveč imam nastupe. Ako preko dana malo iskoristimo da nas vidi sunce, obzirom sam bil kao sir. Odlično, odlično. A čekaj, sad ćemo da iskoristimo priliku da ekskluzivno najavimo jednu vest. Ne znam da li je objavljena, ali smijem ja ekskluzivno da najavim tu vest. Hvala, pošto smo se upravo dogovorili. Da najavimo ekskluzivnu vest da 29. septembra je zakazana svadba, konačno svadba, venčanje, to što su svi čekali. Tako je, baci. I ja dolazim da pevam na svadbi. Znači, evo, ovog momenta sam potvrdila javno. Sad, kaže, ako ko zalaže, rog ne laže. Znači, zabeleženo je. Pa ajde sad, čik slaži ako smeš. Da. Ja da se nadovežem isto što se tiče dueta sa Dadom, sa onem fenomenom. E, hvala. Evo, upravo ide, mi smo se sad vozili i svi ono, džuskali, dobro je, dobro je. Ja inače nikad preko leta nisam izdavala nove pesme i Čiki Lajla sam izdala pred leto, kao eto, da bude letnji hit, da. I ona se zaista, ne zavrtala, nego zaista postala jedan ozbiljan hit, ali ova pesma mi je toliko bila dobra da nisam mogla čekam jesen, tako da sam eto kao odlučila da i nju. Da i nju izdam i odlično, baš mi je drago. Ali ti snimaš nešto novo? Pa tek ću nakon ljeta, ja negdje planiram u početku septembra da izbacim singlu, pa negdje do kraja godine da završim CD. Odlično, bravo. A gde letujete inače, ljudi? Gde ste? Pa sad ćemo... Pošto smo vas našli na jahti, na glisteru smo vas našli, ali ne verujem da tu letujete. Pa uglavnom smo kod mene u Podgorici, onda dođemo preko dana ovamo i kažem ti večera sam u Sutomore, pa sam preko sutra u Podgoricu, pa uglavnom non-stop putujemo tamo, sad dok su svirke, da. A posle svadbe planiramo, evo Jovana će da odluče gdje ćemo da idemo na Medeni mjesec, tako da... Još uvek ne želimo da kažemo konačno jer stvarno je prelepih mjesta dosta. Ima fenomena. Onom najekskluzivnim za nas. Nego čekajte, se pitan kako je biti crnogorska snajka? Pa fenomenalno je osjećaj, da. Iskreno nisam znala da će toliko da mi bude fino i prijatno. Pa takvi smo mi crnogorci, izvini molim te. Šta da se radi? Super sam kupila stvarno i sa mojim prijateljima i sa porodicom i sa svima ono kao da se znaju. Inače sam vidjela na Palmi da je devojka jako komunikativna. Dobra domaćica, dobro sve. Pa ti si naš u stvari 3 u 1, jel? Ja to konstantno govorim, ja sam i moja žena je domaćica u kući, riba u gradu, sve imam. Bravo, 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 tako i treba da bude. E pa narode, jako mi je drago da ste mi bili gosti. Sasvim slučajno smo se sreli i još jednom vidimo se, znači ako ne pre, ali vidjet ćemo se, tu ću ja biti još, vidimo se 29. septembra, onda ću ja biti vaš gost. Baš jedno, čekamo i hvaliti još jednom na tome, mnogo nam to znači da znaš. Da, bit će mi čast, u svakom slučaju. I svakako pozdravljamo sve gledalce na nas. Gledajte Ljeto na OB. Želiš me